Svetski dan mentalnog zdravlja. Danas počinje i festival mentalnog zdravlja. Jedan od organizatora jeste i Zavod za javno zdravlje Pančevo i tim povodom je sa mnom u studiju doktorka Ljiljana Lazić, ona je direktorka Zavoda za javno zdravlje. Doktorka, želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Nekako od tog mentalnog zdravlja kreće sve i ono nam je najvažnije, ali ovaj festival će biti na neki način zanimljiv i pružiti mogućnost svima nama, da tako kažem, da možda neki problem koji ne možemo baš tako javno ni da kažemo, ni da priznamo sebi, možda na nekoj radionici nađemo i rešenje. Jeste, danas je Svetski dan mentalnog zdravlja i tema Svetskog dana mentalnog zdravlja jeste mentalno zdravlje na radnom mestu. Znači, kako očuvati svoje mentalno zdravlje na radnom mestu, kako se nositi sa konfliktnim situacijama i kako prevazići sve probleme koje nas okružuju na radnom mestu. Da bismo upotpunili celu priču vezanu za mentalno zdravlje, Institut za javno zdravlje Vojvodine je pre 9 godina osmislio jedan festival mentalnog zdravlja koji će trajati duže, gde će više aktera biti uključeno i gde ovome može da se priča više. I takvu ideju promovisao na teritoriji cele Vojvodine. Zavod za javno zdravlje se već 2. godinu uključio u ovu manifestaciju za grad Pančevo, odnosno za teritoriju celog Južnog Banatskog okruga, u saradnji, u jednoj multisektorskoj saradnji sa drugim zdravstvenim ustanovama, sa nevladinim organizacijama, sa prosvetnim ustanovama i svima onima koji žele da o ovoj temi pričaju. Zajedno sa Zavodom za javno zdravlje jeste udruženje Pneuma, kreativni kolektiv iz Pančeva. To je udruženje mladih ljudi, većina od njih jesu psiholozi ili psihoterapeuti ili studenti psihologije ili se bave tom oblašću na neki drugi način. Mi smo za ovih 10 dana, koliko će trajati Festival mentalnog zdravlja u Pančevu, osmislili 17 aktivnosti. Te aktivnosti jesu radioničarskog tipa, razgovora, nekih aktivnosti, rada i naši prijatelji iz kulturnih institucija u gradu Pančevu su nam takođe dali podršku da u njihovom prostoru možemo sve ove aktivnosti da sprovedemo. Počevo od muzeja, gde će danas biti i svečano otvaranje Festivala mentalnog zdravlja, preko kulturnog centra, Doma omladine, biblioteke, muzičke škole i možda sam još nekog i zaboravila, neka mi oproste, ali kažem, svi su dobrodošli. Želeli smo na ovakav način da razgovaramo o našem viđenju mentalnog zdravlja, o našim suočavanjima sa problemima i u prošlosti, ono što nas čeka u budućnosti. Jer slogan našeg festivala mentalnog zdravlja jeste zašto se menjamo, odnosno zašto se ne menjamo. Svi smo svedoci da u moru informacije, u moru raznih događaja koji nas okružuju, treba sačuvati svoje mentalno zdravlje. I mi smo kroz ove teme, zajedno sa mladim ljudima, osmislili da naši sugrađani, bukvalno od dece pa do starijih ljudi, mogu u ovih 17 aktivnosti da nađu nešto što je njima najzanimljivije. Tu će biti zdravstveni radnici iz zdravstvenih ustanova koji se bave mentalnim zdravljem, pa će moći sa njima da popričaju. Biće mladi ljudi iz prosvetnih, odnosno osnovne i srednje škole Mara Mandić, koji će moći da iznesu neko svoje viđenje, jer oni možda imaju već neke rizikofaktore za svoje mentalno zdravlje, moći će da popričaju o tome, ali i neke druge organizacije gde će se istaći koliko je značaj knjige u razvoju mentalnog zdravlja, koliki je značaj razgovora, koliki je značaj nekih kreativnih aktivnosti u smislu hobija. Tako, to su sve teme koje će biti obuhvaćene. Jel ćete vi ili ja taj plakat da uzmem
pa sa naučarima samo nešto da kažemo. Ili možete i vi, doktorka. Evo, vi ste, zato što je jako zanimljivo, da ljudi prosto i prihvatljivo da shvate zašto mogu da dođu. Rekli smo da je tema zašto se menjamo, odnosno ne menjamo, kako ćemo da se uskladimo u današnjem okruženju, pa eto, s tim smisao života nekad i sad. Kako smo se branili nekad, kako sad. Eto, to je, na primjer, jedna od aktivnosti. Zatim, ostrvo sigurnosti, gde se osjećamo najsigurnije, šta nam je potrebno da se osjećamo sigurno. Zatim, koristimo staro da bismo stvorili novo, gde možemo nekim kreativnim radom nešto što mislimo da nam više nije potrebno da aktiviramo. Zatim, život sa brigama u doba neizvesnosti. Takođe isto jedna od značajnih tema. Da sada ne oduzimam vreme da čitam sve, na svim našim društvenim mrežama, na sajtu Zavoda, na Facebooku Zavoda, na Facebooku udruženja Pneuma se nalazi da znaju gde i kad kalendar mogu da dođu, aktivnosti, jer festival traje 10 dana. Počinje danas i završava se 20. oktobra. Znači, u ovih 10 dana biće 17 aktivnosti i neka svako od naših gledalaca nađe sebi mesto gde bi mogao da dođe. Ono što želim isto da kažem, s obzirom da se radi o radioničarskom radu, potrebno je prijaviti se u smislu da imate mesta, sve je besplatno. Niko nikog ne ograničava nikakvim aktivnostima, tako da svako ko želi može da dođe, ali bilo dobro da se prijavi da bi imao mesta da može da uzme učešće u ovakvim aktivnostima. Imajući u vidu da će tu biti stručnjaci, zdravstveni radnici koji se bave mentalnim zdravljem, mogu i njih da pitaju nešto ili da iznesu neko svoje viđenje za prevazilaženje nekih rizika koji su vezani za mentalno zdravlje. Pomenuli smo zdravstvene radnike. Često lekari koji gostuju, bez obzira iz koje oblasti, ako mogu tako da kažem, požale se da često čuju da ljudi slušaju društvene mreže, internet, gde ne znaju u stvari ko je pružio taj odgovor pouzdano, mi to ne možemo da znamo i koliko je tačan. Možda je ovo put i način da jednostavno se vratimo na pravi put u smislu da objašnjenje za bilo koju temu tražimo od stručnjaka. Znači, oni ovde sada mogu na neki način svoju muku, ono što ih tišti, da pokušaju da predstave, da kažu i da čuju kako se to rešava. Nekad ovaj problem deluje jako veliki, a u stvari mnogi ljudi se susreću sa tim i sve to rešio. Pa sam razgovor je lek. Jeste. Mi mentalno zdravlje na neki način zapostavljamo i još uvek je ono stigmatizovano, tako da se o njemu i manje govori i naši sugrađani, odnosno naši pacijenti, nerado idu kod lekara. Kada je u pitanju fizičko zdravlje, mi smo tu jako revnosni i javljamo se lekaru za sve ono što je za nas bitno kad je fizičko zdravlje. Kad je mentalno zdravlje, prvo nismo sigurni da li treba da se nekom javimo, da li imamo objektivan problem ili smo to mi, tako da kažem, umislili da je problem. Ovo jeste promocija mentalnog zdravlja, odnosno promocija svih aktivnosti vezanih za te mentalne probleme, gde ljudi bez ikakvih problema mogu da kažu šta ih muči ili da pitaju gde mogu da potraže savet. Mi još uvek, mali je broj ljudi koji ima tih mentalnih problema, ali želi da o tome porazgovara sa stručnjacima, pogotovo javno. Moram reći da to ipak se menja. Ja već 30 godina se bavim promotivnim aktivnostima. Ranije je o mentalnom zdravlju manje i govoreno, a manje su i građani išli kod stručnjaka koji se bave ovom oblašću. Sada se to menja. Pa mi sve više, pogotovo mlađi ljudi, traže pomoć, pogotovo psihologa ili psihoterapeuta ili nekog drugog radioničarskog rada gde se priča na ovu temu. Ali još uvek je to nedovoljno i ovo jeste put i način da se porazgovara, jer stvarno nekad neki
mentalni problem koji je za vas problem, možda i nije problem. Ako se razgovara ili ako se čuje neko drugo mišljenje o toj temi, onda i vaš taj problem bude manji. Zato ja pozivam naše građane da se informišu na našim društvenim mrežama, a i da dođu na neko od ovih aktivnosti. Naravno da iskoriste, rekli smo 10 dana, a 17 tema, ako jeste, možemo tako da kažemo. I evo da nekako završimo sa ovim što smo započeli, a tiče se mentalnog zdravlja na poslu. Kako da se mi ophodimo, kakav je neki savet stručnjaka? Vreme se menja, ranije je bilo nezamislivo da menjate radno mesto, a sada je to nešto što je praksa, mladi ljudi napreduju, menjaju svoje pozicije i to je negde u redu, ali ovaj brz tempo života, preveliki zahtevi, nekada nas zatekne, kako da kažem, nekad ne možemo baš uvek da se iskontrolišemo, a svi žele i negde pravila su takva da moramo da budemo makar pristojni. Kontrola i samokontrola je jako bitna, ali započnite dan sa osmehom, budite tolerantni, budite strpljivi, saslušajte kolege i raspravite o problemu na jedan miran i civilizovan način. To je za početak dovoljno, ali treba obratiti pažnju prvo na sebe i na informacije koje imate o mentalnom zdravlju, odnosno bavite se realnim stvarima koje se mogu promeniti i bavite se svojim okruženjem. Da li onda taj jedan dan, to jedno jutro, treba da započne tako? Baš je lepo što sam ustao, što sam se probudio, što sam sad popio ili popila jedan napitak, kafu, nešto što ja volim. Što je danas, ja sam celo jutro govorila, danas je jedan lep, sunčan dan, 10. oktobar, jesen, iskoristite ga najbolje što možete. Sunce jeste izvor života i daje nam tu neku energiju. Jer mi treba tako nekako sebe da uvek ohrabrimo, pa uz put ono što nas nervira gužvu u saobraćaju ili što možda nismo stigli tamo baš gde smo trebali u tom trenutku, ne sme da bude nešto što će nam kida živce, narodski rečeno. Ne sme. Sve je rešivo na ovaj ili onaj način, ali uvek treba imati meru u svemu i biti umeren u svemu. To je smisao života. I moram da vas pitam, mi uvek o zdravlju pričamo kad nas nešto muči, kad smo zdravi i kad smo srećni što imamo tu privilegiju da nemamo ni neke probleme. Zašto tako malo nekako to prihvatamo kao da je nešto što se podrazumeva? Pa mi smatramo da smo došli na svet zdravi i da rastemo i razvijamo se zdravi i menjamo se i želimo da uvek budemo zdravi. To uvek nije moguće, ali treba iskoristiti zdravlje jer ništa se ne podrazumeva. Treba brinuti o svom zdravlju kada ste zdravi, ali i o svom fizičkom i mentalnom zdravlju. To jedno sa drugim ide, jer i definicija zdravlja je blagostanje i u fizičkom i u mentalnom smislu. I tako treba i razmišljati o blagostanju i dobrobiti za zdravlje svih. Hvala vam, doktorka. I evo, poštovani gledalci, čuli ste festival mentalnog zdravlja, 17 tema, 10 dana. Mogućnost da se raspitate, da ono što možda nećete drugima da priznate, odete i saznate u radionicama i nekako drugačije gledate i na probleme i na život.